Povodom navoda uzbunjivača i bivšeg funkcionera opštine Stari grad Lazara Lešnjaka, predsednik opštine Stari grad Marko Bastać osumnjičen je za iznudu i u okviru predistražnog postupka davao je izjavu policiji. Ta izjava osvanula je u tabloidima, a kako kaže Marko Bastać, uprava kriminalističke policije više od mesec dana prečešljava papire u opštini Stari grad. Da li je to montirani proces, zašto se našao na meti napada, o tome u danu uživo govori predsednik opštine Stari grad Marko Bastać. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, odmah da počnemo. Izjave ste dali u upravi kriminalističke policije. To je osvanulo u Srpskom telegrafu. Šta je bilo u tim izjavama? Ugrozilo je istragu, kako kažu vaši advokati? Pa, ja prvo moram kažem da je ovo klasičan montirani politički proces. Zašto to kažem? Pa, policija već skoro dva meseca češlja sve moguće papire po opštini Stari grad i oni za ta dva meseca nijednom me nisu kontaktirali da razgovaram sa njima do subote u 7 ujutru. Po opštini Stari grad, u okviru zgrade i na samoj teritoriji opštine, policija vršlja, da tako kažem, ali ne samo policija, nego i određeni ljudi za koje još uvek nemamo saznanja ko su tačno, i pokušavaju na sve moguće načine da nađu nekoga ko bi uperio prstom u mene i rekao nešto što sam ja uradio protivzakonito. Ne postoji tako delo. Ja sam siguran da oni to ne mogu ni da dokažu, osim ako nastave da fabrikuju sve to. Pa oni imaju nekoga, ja moram ovdje da vas prekinem, imaju nekoga ko ukazuje da ste vi odgovorni za neka dela koja nisu u skladu sa zakonom, a to je Lazar Lešnjak, neko ko je radio u opštini. Imaju čoveka koji je priznao krivično delo. Ne postoji ni jedan jedini dokaz koji ukazuje da sam ja učestvovao u tom krivičnom delu. Dakle, jedino je on mogao da učestvuje u tom krivičnom delu. Ja moram također kažem da policija u celom ovom procesu bukvalno presreće ljude na ulici. Dolazim noću na vrata, zvonim, tražim da siđu sa, ajde da kažem, varijantom bolje priznajte sada nego da idete kod tužioca i bolje je da se vi sad izvučete sada dok još možete ukoliko okrivite Marka Bastaća. Sve to se radi na osnovu Vučićeve naredbe koje je on izdao i tužilaštvu i policiji nakon što je prikazan taj video snimak svedočenja Lazara Lešnjaka na televiziji Pink. I to vam je onako, moram da kažem, kada bi gledali neki scenarij i podelili uloge u ovom montiranom političkom procesu, Željko Mitrović bi u toj varijanti bio producent i tužilac, Lazar Lešnjak glumac i lažni uzbunjivač, a to je on u stvari, i Vučić Aleksandar bi naravno bio reditelj i sudija. I on je mene, ja se izvinjam, i on je mene u jednom danu i optužio i osudio. Ovo što se dogodilo u subotu u ranim jutarnjim časovima je samo nastavak svega toga. Vi ste objavili na društvenim mrežama da ste uhapšeni, ali to nije bio slučaj, je li tako? Vi ste pozvani da date izjavu i tražili ste od policije da vas preveze jer vaš auto nije bio ispravan. Zašto ste objavili da ste uhapšeni? Pa evo ovako, da kažemo da sam ja tu subotu u 7 ujutru bio sam u stanu sa decom koju je policija probudila i da su se ta tri policajca pojavila na vratima, kod vas na primjer, i da su vam rekli kao što su meni rekli. Nema razloga. Kao što su meni, pa nema razloga ni meni da dolaze, ali to se dešava baš po naređenju Vučića Aleksandra, jer je njihov jedini cilj da mene strpaju u zatvor kako bi me sklonili sa ulice. Dakle, da su došli nekome i rekli morate odmah da krenete sa nama, a u pozivu stoji da se javite u UKP odmah. Ja ne znam kako se na srpskom jeziku to zove drugačije nego hapšenje. Da sam ja sam... Vi ste mogli da krenete i svojim kolima. Da sam ja sam bio u stanu i da je bio poziv odmah, kao što je bio, jel to znači da bi trebao povedem i decu sa sobom? Ili bi trebao da ih ostavim u stanu? A to čime sam... Doneli vam poziv, istog trenutka ste morali da krenete, jel tako? A to da li sam ja došao u... Policijskom vozilu ili svom vozilu? Policijskim vozilom, da li sam došao trolejbusom ili skejtom, to je potpuno nebitno. Oni su došli da me odvedu tamo. Ja moram navedem primjer Andreja Bellingera.
koji je otišao svojim vozilom. I neko može kaže nije priveden jer je otišao svojim vozilom. Znate ko je sedao sa njim u vozilu? Pa policija. I potpuno je nebitno ko je sad tu platio gorivo. To je jedan spin da se skrene sa teme. Mm-hmm. A evo da se vratimo na temu. Lazar Lešnjak, funkcioner opštine Stari Grad, vi kažete lažni uzbunjivač, on je i vaš venčani kum, je u tom videu koji je emitovan na televiziji Pink rekao da ste vi odobravali nelegalnu gradnju uz mito koje on uzimio i donosio vama. I čak je naveo da je bio mučen, da ste ga mučili, vezivali kada taj novac nije doneo. Kako vi odgovarate? Znate koliko je besmislena cijela ova istraga koja se sprovodi. Mene kada je počelo saslušanje, se prvo pitali da li znam ko je Lazar Lešnjak. Ali to je neka uobičajena procedura? Pa ne znam, prvi put sam u policiji. Pa verovatno jeste. Prvi put sam u policiji, čisto sumnjam, jer je pitanje da li znam i ko su Andri Beligar i Dejan Stojanović. Dakle, cijela ta priča Lazara Lešnjaka je jedna fikcija. Jeste vi podneli tužbu protiv Lešnjaka za sve ovo što je izgovorio? Ja još uvijek nisam tužio Lazara Lešnjaka jer je on u ovom slučaju izvođač radova. A koji su motivi da neko ko je bio vaš saradnik i venčani kum to uradi? To je isto kao kada bi zbog rekonstrukcije loše Trga Republike ja tužio onog Stevu koji je predsjedniku pričao da su kocke večne, a raspale su se 10 dana nakon otvaranja. Dakle, ima vremena za tužbu protiv Lešnjaka. Mi sad moramo da istražimo, baš kako kažete, koji su motivi Lazara Lešnjaka da uradi ovako nešto. Dakle, ali imate neku pretpostavku? Ja pitam policiju čime je on ucenjen, šta je radio tačno u Francuskoj, koliko puta je uhapšen u Francuskoj, koliko puta je učestvovao u nekim kriminalnim delima u Francuskoj, ko su ljudi kod kojih je boravio u Francuskoj i da li ih je pokrao kada je odlazio i ko su osobe, odnosno da li je deportovan i ko su osobe koje su ga iz Francuske dovele u Srbiju. Kada ste vi sve to saznali o Lazaru Lešnjaku? Pošto sve je on to bio se dešava saradnik. Od kako je ovo počelo, su krenuli ljudi da se javljaju sa informacijama. Vi to znači niste znali do sada? Ne. Da sam ja znao jednog jedinog trenutka da je on u krivičnom delu, da je uzimao novac investitorima za divlju gradnju, ja bih ga prvi prijavio. Dakle, ja ni jednog trenutka nisam dinar ukrao iz opštine Stari Grad. I svako ko ukrade, makar jedan dinar, treba da ide u zatvor. A jeste vi imali uvid u to šta je nelegalna gradnja u opštini Stari Grad? Imali smo uvid šta je nelegalna gradnja. Je li tu nešto srušeno što je nelegalna gradnja? Tako je. Većina objekata, mi smo, kada gledate one konačne liste na kraju godine, bili opština sa najvećim procentom srušenih objekata. Ali se navode neki konkretni objekti za koje ste vi uzeli navodno mito? Imate konkretno jedan problem, a to je nedostatak iz godine u godinu sredstava u budžetu. Dakle, grad Beograd konstantno oduzima novac opštini Stari Grad i vi imate sve manje i manje novca za rušenje bespravne gradnje. Dakle, šta to znači? Konkretno, svih ovih, ne znam koliko je tamo na spisku bilo slučajeva koje je on naveo da je došlo do divlje gradnje, u svakom slučaju, u svakom objektu, svakoj zgradi je podneta krivična prijava i zatvoreno gradilište. Vi imate papire za tako to. Tako je. I sve je to obustavljeno, je li tako? I ti objekti su nezavršeni ili... Ti objekti su, moram da kažem da otkako je grad Beograd preuzeo ingerenciju nad građevinskom inspekcijom, mnogi od tih objekata su izgrađeni. I šta će sada biti sa tim objektima? Pa ne znam. Po zakonu bi oni trebali svi da budu srušeni. Jer nisu ušli u proces legalizacije. Vi znači imate tu dosta dokaznog materijala da se odbranite. A kada pričamo o novcu opštine, optuživali su vas i da ste firmi Codex Trade isplatili 50 miliona dinara izvlačeći opštinske pare. To je bila neka od 400 miliona dinara koliki je budžet, jel tako, poveliki deo. Kako to komentarišete? Za kakve poslove je Codex Trade, jel tako, dobijao taj novac? To je novac koji je išao da biste za finansirali nesistematizovane... Pa, znate kako, kad izađe tekst da
ja finansiram Dragana Đilasa. A dva dana pre toga Vučić Aleksandar kaže da Šolak, Đilas i Mišković imaju 300 milijardi dolara. Koliko onda novca ja imam, ako sam ja njihov financijer? Shvatate koliki je to besmisao? Znači, mi sad pričamo o optužbama koje su se pojavile u tabloidima. Dakle, pričamo... Dobro, ja vas pitam da komentarišete, da. Za koje poslove je Codex Trade dobijao taj novac? To hoću ja vas da pitam, da. Codex Trade je dobio novac da angažuje ljude koji bi radili u ime opštine Stari Grad. Prosečna plata tih ljudi je oko 35.000 dinara. Koji bi radili u ime, molim vas da ponovite... Opštine Stari Grad. A šta, koje poslove bi... Nesistematizovane poslove. Dakle, to su vam od besplatnih programa, profesora, jezika koji uče decu, penzionere. Moram da kažem da su svi ti ljudi već saslušani u policiji. Svi ti ljudi koji su radili u okviru te agencije. Policija na sve moguće načine u okviru ovog celog postupka pokušava nađe nešto što nije u skladu sa zakonom i još uvek nisu našli ništa. Kažete, montirani procesi se... vode protiv vas. Vi ste očigledno meta jakih napada. Zbog čega baš vi? Pa mogu kažem da u poslednjih godinu dana, neću kažem da najviše kritikujem gradsku vlast, ali svakako otkrivam svakodnevno i obaveštavam javnost o kriminalnim aferama protiv ove bahate, nestručne i korumpirane gradske vlasti. I nije normalno da mi, ja razumijem da moramo da objasnimo ljudima, jer je ovo jedina televizija gde mogu da kažem nešto u svoju odbranu. Ali ovde se na aferu vlasti plasira lažna afera. Dakle, sve ono što vlast radi, ona fabrikuje i izmisli dodatnu aferu kako bi poklopila ovu u kojoj se oni nalaze. Ja samo moram da kažem da dok mi pričamo o Lazaru Lešnjaku, lažnom uzbunjevaču, dok pričamo o tabloidima, mi danas... imamo jednu pljačku, a to je da će za projekat metroa biti utrošeno 4,4 milijarde evra, a prvobitni projekat je trebao da iznosi 2,2 milijarde evra. Mi imamo zamenu šina na Adi, preko mosta na Adi, gde je Vesić Goran paradirao u tramvaju pre nekoliko meseci i pričao kako je to najbolji projekat koji je ikada urađen, a danas se već rekonstruiše. Mi imamo potrošenih 10 plus miliona evra na Trg Republike koji se raspao za 10 dana. Mi imamo opasnost... Dobro, otklonjeni su kvarovi na trgu i sada je sve... Pa to ćemo videti kada se skloni klizalište koje je zatvorilo opet Trg Republike. Mi imamo opasnost da se uništi kulturno-istorijsko nasleđe tako što će biti utrošeno 18 miliona evra na izgradnju besmislene žičare. Imamo grad u kolapsu jer ova vlast ne može ni u jednom jedinom roku da završi rekonstrukciju 4 saobraćajnice u ovom gradu. Pa vi ne možete nigde da stignete. Oni maltretiraju 2 miliona građana. Kada ja svakog dana izađem i kažem oni su lopovi, Vesić Goran je Vučićev lopov, naravno da će sve ovo što rade biti usmereno na mene. I meni je potpuno jasno, ja to ponavljam, da je njihov jedini cilj da me stave u zatvor, da me sklone sa ulice, kako bi oni mirno mogli da nastave sa svojim projektima. E sad pričamo o projektima i o vašim nastupima na ulici. Vi ste pokušavali da skrenete na pažnju na sve te projekte koji su možda štetni za budžet, na koje se troši više novca nego što je to opravdano, koji nisu baš najbolje osmišljeni. Pa ste u tim svojim akcijama otišli jedan korak dalje i recimo otišli pred kuću Gorana Vesića u jednom trenutku. Pa ste negde mu napisali da spremate vaspitni šamar za njega. Mislite da je to dozvoljeno i prihvatljivo, takav nastup? Moram da vam kažem da sama policija u izveštaju navodi da smo bili na dozvoljenoj udaljenosti od stana Vesić Gorana i da nijednog trenutka nismo prišli samo iz zgrade. I da nijednog trenutka ni Vesić Goran, niti bilo ko od članova njegove porodice nije bio ispred zgrade na ulici da bi mi ugrozili njegov život. Niti smo objavili gde on živi. Kada sam pričao o vaspitnom šamaru,
Ja moram da pitam sve da kada bi neko vodio hajku, kao što vode protiv mene, da sam deo narkokartela, zamislite, predsednik opštine deo narkokartela, najvećeg. A imate tu i letke, najvećeg tako, koji su. Dobro. Da sam ukrao 62.000 dinara za lečenje bolesnog deteta, da sam deo kriminalne organizovane grupe i onda kao vrhunac svega po gradu kreću se ubacuju ovakve leci. Da li mislite da je ovo... Evo, tačno da ste napravili račun za Milan Gale Muškatirović od 1.000.000 evra. Račune za struju, za neplaćene. Evo ovako. Opština Stari Grad je osnivač javnog preduzeća Milan Gale Muškatirović. Javno preduzeće Milan Gale Muškatirović se uglavnom finansiralo iz budžeta opštine Stari Grad. Prvenstveno zato što određeni zakupci nisu plaćali svoju kiriju, jer im je tako rekao Vesić Goran. Ja sam već javno pričao o tome. I to su vrlo poznati ljudi koji nisu plaćali svoje račune, kojima bi sportski centar radio u plusu. Onog trenutka kad im je Vesić Goran rekao da ne plaćaju račune, istog trenutka je Vesić Goran 5 puta manji budžet dao opštini Stari Grad i time ugrozio ne funkcionisanje sportskog centra, nego i same opštine Stari Grad. Da li to sad je dovoljno jasno kako dođe do duga od 1.000.000 evra? Taj dug će biti vraćen, ali je pravo pitanje kada će biti sankcionisani oni koji su radili protiv jedine opozicione opštine u Beogradu. Hvala vam što ste odvojili vreme za N1. Marko Bastać bio je gost dana uživo. Vi ostanite uz nas.